došli u novi klip. Danas radimo 10. akciju, 10. akcija na klip. To je prve stvari koje treba uraditi prije polaska u vožnju bicikla. Idemo sad da vidimo što imaju. Prva stvar, trebamo se dobro okrijepiti. Stani, kažeš treba se dobro okrijepiti, ali ne znam zbog čega treba se okrijepiti, mislim. Ti dečko čovječe, trebalo bi sad da malo stavljaš manje tu flašu da guraš u usta, da prostiš. Da udavit ćeš se. Druga stvar! A sad bi trebalo da stavljaš manje kolača u usta, pošto će se isto udaviti. Trebamo se dobro razgibati. Ne znam o kome zbrojanju, on kaže ide, kamera ide levo desno, ovo da još nema s biciklom, kao što i vidi. Treća stvar! Evo, tek sad došao, a ovo je neki ulič, kao neki ludak po ulici. Trebamo se dobro zagrijati! Mislim, pogledajte lika, kaže treba se dobro zagrijati, oni se s toma zagrijevaju i drže dijete da ne bi pao možda. Četvrta stvar, trebamo se dobro zaštititi. Sam ne znam šta će mu kraciga kad vozi bicikl, a ne vozi motor čovječe, da vozi motor pa ajde stavi kracigu. Dobro čovječe, jesi ti mislili da će možda proći kroz zid tu, kada si išao pravo u zid? Ili da vidiš ukoliko otporan zid možda? Peta stvar, trebamo dobro pregledati svoje vozilo. A znaš što, kaže treba pregledati vozilo, a i ovaj jedan ovdje stoji kao spava, nešto mu nije. Šta mu ovo donese dečko, ko da donese ono džezbu, ne majke i otac kuvaju kafu. A je dečko, samo tako nastavi, samo okreći pedale. A vi ostavite like, share, sub i komentar, ovo što tražiš klipu ne mislim stvarno i to je bilo to, vidimo se u sljedećoj epizodi, čao.